Na 10. jubilarnom sajmu automobila u Nišu prvi put će biti predstavljeni električni automobili kineskog proizvođača Jidou. Osim toga, posetioce sajma očekuje 7 premijera, 15 autobrendova, kao i veliki broj izlagača iz oblasti autokozmetike. Srećan sam i ponosan zato što 10 godina stojim iza ove manifestacije, koja je trenutno najposećenija privredno-turistička manifestacija u regionu. I srećan sam što je takođe grad uvideo da je to preko potrebno našem gradu i pokrenuo neke nove korake koje će se uskoro dešavati. Organizatori kažu da bi izlagača bilo i više da je Niš imao veći izložbeni prostor. Dodatnih 400-500 kvadrata rešili bi problem, kaže menadžer sajma Saša Đorđević. Dosta novih stvari, naravno u sam program automobila, motora, tu je i prateća oprema, dosta izlagača u samoj hali, a i naravno ispred, gde je obezbeđen prostor i za teretni i dostavni program, tako da očekujemo da ovaj 10. jubilarni sajam bude nešto bolji od onih prethodnih, a trudit ćemo se da bude slabiji od narednih. U gradskoj kući u Nišu održan je sastanak organizatora i gradonačelnika Niša Darka Bulatovića sa saradnicima. 10 godina je grad Niš unazad nematerijalni pokrovitelj, grad koji se nesebično trudi da obezbedi sve neophodne uslove da bi ovaj sajam zaživeo. Ako ja vama kažem da u proseku one informacije koje sam ja dobio u zadnjih nekoliko godina, između 25 i 30 hiljada ljudi poseti Niški sajam, onda je valjda svima jasno da ovaj sajam prevazilazi onu samu priču o ponudi, izlaganju i prodaju automobila, već predstavlja jednu značajnu turističku atrakciju. Od ove godine sajam dobija i svoju maskotu Klipka, koga je osmislio poznati niški karikaturista Saša Dimitrijević. Sajam se kao i ranijih godina održava u hali Čair i traje od 4. do 6. oktobra.